Boga mi dobro se radilo da vas ja obradujem novim petim studijskim albumom koji nosi naslov Love. Raduje me da se publici dopada, vidim da pesme onako zajedno rastu, što je neverovatno, da publika apsolutno vidim da ne može da se odluči šta im je favorit. I ono što mi je onako najinteresantnije od svega, iako svi privatno u toku nastajanja albuma smo zavoleli pesmu Na zemlji Bog, kompoziciju Dekija Kostića, da je to trenutno najslušanija pesma na YouTube-u. Ali malo je prošlo vremena, tako da sačekat ćemo još par dana da vidimo šta će se odvojiti. Zato što ne kalkulišem, zato što sve što znam najbolje u tom momentu ja ću uvek dati publici. Bilo da je to možda previše, možda neko bi se zadovoljio i nečim manje kvalitetnim. Ja ne mogu to tako da radim. Ja ne bih mogla sebe u gledalo da pogledam. Ja bih se osjećala loše, osjećala bih se kao da sam razočarala nekoga ko mi je dao poverenje i daje mi svih ovih godina. Publika mora da se neguje i ako vas publika dovede na jedan ozbiljan nivo, jer ja sam zahvaljujući publici ovde gde jesam, samo krete ne bi to cenio. Iskoristit ću taj izraz. Cenim kolege koji cene publiku, a ne cenim one koji gledaju na ovaj posao samo kroz novac i ne trude se bar malo da daju nešto novo publici. Ja mogu čak da se pohvalim time da sam jako fancy i da su ljudi iz Beograda avionom išli do Niša. I to neki su i vaše kolege. I tako da, ajde, ko doživi taj luksus, neka mi se javi od kolega. Zaista nekako ja imam publiku koja je pametna, obrazovana, cool, koja je nekako, ja gledam po tome kad su me tagovali, oni su došli u Niš, oni su otišli na ručak, oni su se spremili za koncert. Nekako, taj Niš je meni toliko bio potreban mojoj duši, jug Srbije, da se, eto, opet zahvalim baš tom jugu odakle sam potekla. Jer su mi oni zaista bili najveća podrška. A ono kakav je koncert bio, zaista, mislim, mreže su bile prepravljene nedeljama i ta energija koja je bila u Nišu nije mogla se prepriča. Ja sam samo dobila duplo više komentara od onog broja ljudi koji je bio u Čajru, a to je kako mi je krivo što nisam bio, ali ja nisam mislio da će to baš biti ono kao ludilo koncert, ljudi. Ja kad kažem, kažem. Tako da, negde sam i sigurna da ljudi koji su bili u Čajru će već doći po inerciji da vide koncert u areni, koji apsolutno, napominjem, neće imati nikakve veze sa Nišom. Za Niš je bio to poklon. Sad onako, krećemo od Beograda, pa na sledeće godine daće Bog očekuje velika regionalna turneja Lava. Da za sada ne želim ništa drugo da radim sem muzike, zaista, i pevanja, ali ne znam, pa mislim, ja sam generalno i zaštitio lice mnogih velikih svetskih brendova, to volim, to mi je onako izduvni ventil, uživam u tome da se slikam, da radim te reklame, nekako mi imponuje, da vam kažem pravo, oni uvek traže čisto lice, lice koje ima dobre stavove u javnosti, mislim, te ugovore kada bih vam ja pokazala Nemačke, na primer, za brend obuće za koji sam bila, onda za jednu marku automobila, zatim za MTS, za Telekom, to su ozbiljni ugovori, mislim, zaista. Ja sam uvek pristupala tome da radim pesme da ostanu. Iako su to neke pesme koje su moderne, evo i one su ostale. Ja Seksi Senjoritu kad izvedem, to je kao da izašla juče. I Baja Papaja. Baja Papaja, Papi. Evo, videli ste svi u Čajru. E, kada tako pristupaš i kada znaš šta radiš i kada izdeš albume, što je jako bitno da podvučem, jer imam utisak da ovi što rade singlove na 2-3 nedelje ostalo da oni totalno se pogube i da to nema ni početak ni kraj, ni zamisao gde to može da ode.
To je njima bitno da je hit tada, mesec, dva, tri, da završi letnju sezonu. Za zimsku ćemo drugu pesmu i ostalo, a ja nekako pristupam pesmama i ja želim da traju.